govorimo o jednoj temi koja se tiče svih nas, a današnji dan je vrlo specifičan. Natalija, ovo nam je tema od suštinske važnosti, u stvari, složit će se i gosti. Danas je tačno mesec dana od velike tragedije koja je ugasila čak 10 života u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Ova, ali i tragedija koja se desila samo nekoliko dana nakon toga u Mladenovcu, može se slobodno reći da su podigle čitavu Srbiju na noge. Psiholozi i sociolozi sa druge strane primećuju i suštinske promene u društvu. Roditeljima je i dalje 3. maj. Danas, mesec dana od kada je Srbija počela kolektivno da tuguje, da na mestu zločina i dalje stoje poruke, igračke, izgorele sveće pored koje građani prolaze u tišini. Da li je za nas stalo vreme i kada ćemo se oporaviti? O tome razgovaramo sa Željkom Mašovićem, psihologom, Miljom Poparom Živić, socioterapeutom i Minom Zirojević iz Saveta roditelja osnovne škole Vladislav Ribnikar. Dobar dan, hvala vam što gostujete u K1 televiziji. I evo, posle mesec dana, 3. jun, a za mnoge još uvek 3. maj, kakav je vaš utisak? Imate li utisak da smo se pomerili ili da još uvek ne znamo šta nas je snašlo? Pa sad ne znam da li da pustim dame prve da odgovore. Ali ajmo ovako konkretnije. Kako smo? Kako smo? Kako smo danas? Evo ovako, mi smo kao kompletno društvo se nalazimo u varijanti Buridanovog magarca ili Buridenovog, kako god, znači koji umire gladan između dva plasta sena. Samo kod nas nema dva plasta sena, nego 865 plastova sena i svaki dan se tih 865 plastova sena menja. I sad, kako bi rekao, pored sveg haosa, kako smo se osjećali, a prošli smo sve one normalne faze, jeli, nekog gubitka, a to je bio strašan gubitak, tragičan gubitak, prvenstveno za roditelje te dece, ali i za sve nas ostale. Mi smo prošli sve te faze, prvo šoka, pa neverice, pa ovoga, pa krivca, ko je kriv, pa traženja odgovornosti u sebi, u drugom, u društvu, u ovom, u onom. I, kako bi rekao, za razliku od možda, ajde da kažemo, nekih malo društava koji su možda bolje organizovani u ovakvim situacijama, mi kad god imamo ovakvu neku situaciju, mi krenemo da udaramo na sve strane i da krpimo rupe od torpeda, znači sa prstićima, i onda se pitamo šta ne valja. I sad, evo, sad imamo, mislim, bit će prilike o tome da pričamo, znači ljudi su zbunjeni, roditelji, jel idu deca u školu, jel ne idu, kad idu, šta idu, gde će, oće, mislim, a to je jedna od stvari. Druga osnovna stvar, znači mi nismo uradili prvu onu, to se zove kratka psihoterapija, znači u krizi, znači posle krizna intervencija, to je kao u mentalnoj higijeni takozvana, nismo ni to uradili, mi zovemo stručnjak iz Norveške, da li nam objasne. Krenut ćemo da pričamo, naravno, to je sinoć informacija, oni su 2 dana već bili u Srbiji, taksativno ćemo proći, o čemu su razgovarali sa vladom Srbije, ali i sa svim ljudima. Miljo, moram od vas takođe, iz vašeg ugla da vas pitam, od teških zločina prošao je 1. mesec, uprko svim informacijama, analizama stručnjaka iz raznih oblasti, motivi i okidači su ostali misterije. Ljudi se i dalje pitaju zašto. Da li je to najveći problem našeg društva? To pitanje zašto. Rekao bih da mesec danas sporadično čitamo apsolutno svi informacije koje jesu ili nisu proverene, ali da nekako smo zaista zanemarili i to suštinsko pitanje. Da li je ovo suštinsko pitanje koje mori generalno društvo u Srbiji? Znate šta, ne mori samo društvo u Srbiji. Neke stvari su se na globalnom nivou desile i trendovi su takvi da je otuđenje u nekoj ekspanziji, da je prosto to neminovnost. Opisivali su to i razni filozofi od Marksa pa nadalje. Ali mi kao društvo moramo da se skoncentrišemo prvo na oporavak, jer nije još odžalovana ova cela situacija. Mnogi ljudi još nisu ni svesni šta se dogodilo. Neki pokušavaju da žive svoje živote i mislim da tu institucije moraju da budu te koje će da preuzmu stvar u svoje ruke kako god i da izdiktiraju tok nekog oporavka. Oporavci traju dugo, to znamo iz slučajeva u Americi.
prave se memorijalni centri u tih škola, potreban je i stručni rad sa ljudima koji su preživjeli traumu, sa svima nama, ali mi svi kao društvo dugo imamo razne traume, mi smo deca rata, naši roditelji su tek deca nekih ratova i mi kolektivno imamo traumu. Ali ono što treba svi da uradimo je da pokušamo svi da se promenimo i da iskoristimo ovaj moment solidarnosti, da vidimo. I u ovoj situaciji je jako važno što se prvi put posle, bar iz mog nekog ugla, posle određenog vremena ipak javila neka solidarnost među ljudima i apsolutno da se zabrani, da se počne da se stvara svest o tome da se ukine agresivni narativ na svim medijima. Jer vi ne možete više da pogledate ni jedan program, a da nemate neku svađu, neku raspravu. To jako utiče na, ja radim sa adolescentima, inače psihoterapiju, i deca se prosto, oni posmatraju, mi svi emitujemo neku energiju, svi smo pod tim nekim nabojem, naročito posle ove korone, gde smo svi bili izolovani i tek ćemo sad imati posledice raznih uticaja, ne samo ovog svega. Znači, društvo je duboko traumatizovano i treba će dugo, dugo vremena da se te rane oporave, o roditeljima da ne govorim. Evo, pitat ćemo mi na odmah vas, mesec dana za roditelje, lično i za vas, vaše dete ide u tu školu, kako ste vi, kako je vaše dete i imamo li informaciju kako su ostale roditelje? Pa mi se viđemo na tim sastancima roditelja, mi koji se znamo se viđemo i onako. Moram da priznam da nekako na početku kada smo bili pod nekim tim stresom, daj da uradim, da vidim šta mogu, da vidim šta ću spasava i šta se može spasiti, a sada kako vreme prolazi, u nekom trenutku moram da priznam da smo bili ozbiljno lošije nego što je bilo kada smo sve to počeli. Nažalost, mi nemamo naviku da idemo kod psihologa, psihijatera i tako dalje. Mi i sada škola nam je omogućila, odnosno država je omogućila u Dadovu, prošto smo prvi bili u školi, pa onda nisu hteli iz opravdanih razloga da idu u školu, onda su u Dadovu i po mojoj proceni iz razgovora sa drugim roditeljima se ta mogućnost ne koristi dovoljno, odnosno nema one gužve koju bih ja očekivala i možda koju bih i volala da imamo i da vidimo ispred Dadova da ljudi traže po, mislim da pošto već možete da dobijete već mogu ja to, nema veze, preživeo sam, nemam vremena, moram sada na posao, moram na ovo, moram na ono, dobro sam. Evo, pitamo stručnjake, možemo li mi to? Bez pomoći. Da, pomenuli smo da su došli stručnjaci iz Norveške koji su 2011. imali taj slučaj i oni navode da je ovo suočavanje s ovom krizom preplavljujuće, odnosno da može da dovede do otkrivanja pukotine u društvu i brojnih drugih stvari, ali da je kratak vremenski period da donesemo bilo kakve zaključke. Možemo li mi ovo samostalno i da li nam je ta pomoć iz Norveške potrebna? Pa sad ajde da krenemo redom. Znači, upravo ovo što je koleginica rekla, znači mi nismo još ni odžalovali ili šta kako god, znači ovo što se desilo. S druge strane, slučaj Norveške je, kako bi rekao, niđe veze s ovim našim slučajem nema. Mislim, ja se izvinjavam, ali ja pričam, kako bi rekao, otvoreno, kome smeta šta vam uradim. Dakle, oni su došli nas da uče, znači njihov, ajde kažemo, izvinjavam se ako možda zvučim agresivno, ali znači njihovo funkcionisanje je potpuno drugačije. Oni su bili otuđeni i kad smo mi bili neotuđeni koliko toliko. To je prva stvar. Druga stvar, taj slučaj koji se desio tamo je ciljano napravljen bio iz političkih razloga. Andres Breivik je hteo svoju knjigu da populariši. Tako, mislim, iz drugih motiva. Apsolutno, to nema niđe veze i sad će oni nama da drže pouke kako bi mi trebali da radimo. Mi zovemo Norvežane da nam rade u EPS-u, sad zovemo Norvežane da nas uče psihoterapije. Mislim, kako bi rekao, psihoterapija, bilo koji u stvari pristup čoveku je individualan. A u osnovi tog individualnog pristupa imate to nešto što je endemsko vezano za taj neki prostor gde čovek živi. Znači, kako bi rekao, možda bi nekako malo bilo bolje ako ćemo već nekog da zovemo, a ne znam što da zovemo, imamo mi ljudi naših, hvala Bogu, koji valjda nešto znaju, ali ako ćemo nekog da zovemo nekog koji, ajde da kažemo, endemski srodniji našoj nekoj priči. Apsolutno. Mislim, to je jedno... Mentalitetu, ili tako? Jeste, ali je najlakše reći, evo, ovo je najluđi slučaj, najviše poginulih, oni sigurno znaju nama da pomognu. I onda imamo ovu varijantu, ja se izvinjam, znači, što malo oduzivam vreme, ali znači, kako bi rekao, imate te memorialne centre, nije baš svaka škola pretvorena u memorialni centar, Columbine jeste i tako dalje, zato što je bio prvi, tako, ali
memorialni centar kao memorialni centar, ako se pravi memorialni centar, onda je to memorialni centar. Nije škola i memorialni centar. Vi već sad imate, kako bih rekao, ja kad prođem pored te škole i kad vidim ono cveće i one sveće, to nije mi dobro. A zamislite decu koje treba tamo da idu. I sad zamislite decu koji će narednih 20 godina da idu u tu školu, kakva god renovirana, prefarbana, ako prolaze pored sobe u kojoj će da budu slike, mislim... Evo kad smo kod mentaliteta, diskutujemo prosto pitanje za sve stručnjaci koji su govorili o tome kako zapravo prevazići taj problem, i kada se postavilo pitanje teme šta zapravo sa tom institucijom da urade, oni su također u Norveškoj imali i tekako podeljenu javnost koja nije bila sasvim saglasna sa tim da to mesto postane memorialni centar, i jedan podatak da je taj objekat tek prošle godine postao memorialni centar za 77 žrtava, svaki stup predstavlja jednu žrtvu sa znakom pitanja. Dakle, ne bih se možda složio sa vama da taj mentalitet mnogo govori, ako već imamo 12 godina je bilo potrebno jednoj Norveškoj koju svi glorifikujemo kao da je zemlja koja je prosto naprednija, drugačija od nas, ali su i oni unutar svog društva imali vrlo jasnu dilemu oko toga. Jesu, imali su dilemu, ali kod njih je dilema bila suštinsko, ajde da kažemo, političko-demokratska. Znači, kod njih se za sve glasa, kod njih se glasa da li pada kiša ili ne pada kiša, tako da su oni imali taj problem. Ali u zemljama, kako bi rekao, gde je malo čvršći sistem, onda sistem odredi, pa to ti je tako. Gospođa je jedna od roditelja iz Vladislava Ribnikara, ja sticam okolnosti, znam koje su bile ponuđene opcije roditeljima iz Ribnikara, možete ovo, možete ovo, možete ovo, možete ovo, neki su rekli hoću ovo, neki su rekli neću ništa od toga, hoću ono, da li mogu. Znači, ako vi date gomilu nekih mogućnosti, znači prosto dovodite čoveka u situaciju da on ne zna on šta je najbolje, otkud ja znam. A ima 1100 đaka puta dva roditelja, to vam je... Evo, imamo 800-300 roditelja, kako se pominje. Znate šta, sve je moguće u situacijama... 900-200, milijon, moguće da smo se roditelji... U situacijama kad treba da upravljate krizom, mi moramo da shvatimo da je ovo situacija koja se prvi put desila na ovaj način na svetu. Znači, apsolutno je normalno reći da mi ne znamo svi šta ćemo da uradimo, i se prvi put dogodilo. Znači, da postoji neki ekspertski timovi, naravno da se uvaže i mentalitetske, kulturološke, sociološke, ekonomske razlike. Ova pojava tek treba da se prouči u ovim okvirima kojima se dogodila. Ali umeđu vremenu, kad neko upravlja krizom, on mora prvo da bude odgovoran, drugo šta on kaže da se tako radi. Nažalost, mi nemamo poverenja u institucije, nemamo poverenja u naše stručnjake, što je žalosno, sa kolegom se slažem, da treba usvajati iskustva raznoraznih zemalja i napredne tehnologije i sve što donosi neki sistem, ali pod uslovom da se to prilagodi našem mentalitetu. Ono što ja opet sada govorim, da mi ne bi stalno pričali o negativnim ljudima, je dosta više, prosto su pred naivici, mnogi ljudi su jako usamljeni, deca su depresivna. Baš sam sa koleginicom razgovarala o tome pre ulaska u emisiju. Mi moramo sada da vidimo šta ćemo mi da radimo, a ne šta je, mislim, naravno da neku pojavu da bi objasnili morate da proučite sve, ali ajde mi da vidimo šta sad svako od nas kao pojedinac, stručnjak može da uradi. Ono što nam ovde nedostaje jako, a sad se možda javlja opet neka atmosfera za to, mi smo potpuno ukinuli neke mehanizme socijalne kontrole, a to je ono da vam komšinica zna šta radite, ne samo da bi vam naudila, nego da bi vam možda i pomogla. Mi smo se otuđili. To nemamo mi u našem mentalitetu, to je novijeg karaktera, to je donela ova globalna uopšte ideja otuđenja. Kao imigracije. Jeste. I mi svi nekako treba da budemo svesni, ako nam se ovo dogodilo, svima bude opomena za nešto. Znači, svako od nas na svom nekom ličnom nivou da se potrudi da bude bolji prema drugom čoveku. Jeste, ljudi su različiti, ali čovek je čovek. I ako uzmemo to, tu esenciju ljudskosti, onda nema veze da li je neko iz Norveške ili ne zna. Ali mora neko da preuzme rukovođenje krizom, a to su institucije. Ja se slažem, roditelji su jako povređeni, ali mu nuditi hiljade rešenja, raspravljati o tome, toj raspravi nema kraja. Nina, evo mi smo, kao i svi, dobili obaveštenje da se škola raspusta da definitivno 6. juna, je li tako? Od koga ste vi dobili to obaveštenje, mislim, na Savet roditelja osnovne škole Vladislav Ribnikar? I evo pitanje za sve, koliko je vama dobar, a koliko loš taj prevremeni raspust, ako tako mogu da ga nazovem? Šta mislite, kako će se on odraziti na decu? Da li će nam to što smo ih možda raspustili ranije pomoći ili rešiti
da se neke traume možda što pre zaborave kod nekih slučajeva. Znate, imate tihu većinu i glasnu manjinu. I to je, mislim, kod nas, barem u školi, negde vrlo jasno. Ti sastanci su redovno trajali po 4-5 sati i već iznurili. I jednostavno, posle 5 sati više ne znate ni o čemu pričate u suštini, ali imate jednu grupu koja viče. Zbog neke manjine oni su bili za to da se škola zatvori 3. maja. I sada, recimo, ovo je moje sad lično mišljenje koje sam ja iznela i na savetu, onda ćete osmacima, kojih isto ima 120 i nešto, poslednji dan, a oni su proveli tu 7,5-8 godina vrlo lepih druženja i iskustava i svega ostalog, inače se deca jako lepo druže, bez obzira na ovo odvojenost i sve ostalo, sam bila ponosna. Stekli smo takav utisak, baš da su zajedno i tako dalje, da taj trenutak, da taj dan bude ono što će definisati tih 8 godina. I onda smo negde, uglavnom mame osmaka, bile protiv da makar razviju neka druga, makar i to oplakivanje je različito od onog šoka onog jednog dana. To je bilo mišljenje osmaka. Mišljenje đaka od 1. do 4. razreda je bilo u tome da njima fali ta 2 meseca, skoro mesec i po dana, i da tu oni uče od pisanja razlomaka i nešto što im je jako važno za nastavak školovanja. Roditeljima, deca od 1. do 4. razreda, je bilo da se nastavi iz toga što oni znaju da su u školi ipak sigurni, da ne budu sami. Da podsjetim da većina nas nema ko da nam čuva decu iz ovog ili onog bilo kog razloga, a da su tu i navikli, da je to njihova neka ekipica koja ide tu tako u školu i tako dalje. Ovi od 5. do, znači 5. 6. i 7. su imali različito opet mišljenje u odnosu na druge dve grupe, a to je da u slučaju da se sa školom nešto desi, da će da dozvole da taj neko pobedi. Izbacio si nas iz škole, iz naše škole. Ta priča nekada će svih tih 1100 đaka da pređe u Sveti Sava, to je nemoguće. Mi imamo pune 2 smene đaka i ako u Svetom Savi već ima dece koje idu u školu, naravno, i puna je smena, onda ne može 1100 đaka da dođe u drugu smenu, jednostavno nema mesta. Što znači da će oni morati da se razdele ili po delenjima ili po grupama, a na sve ovo što su doživeli, za njih bi to bilo strašno. Tako da treba možda ono što se mi neki trudimo, to je da sačekamo pa da vidimo decu kako. Ja sam bila protiv da se ona vrati u školu, naravno. Užasnuta, ali ona rekla, vrlo lepo sela sa mnom i rekla, znaš kako, meni je bolje da sa mojim drugarima, ti ne razumeš, meni je lakše da sa njima razgovaram šta se desilo, kako ćemo. I oni su zajedno plakali, zajedno se radovali nekim trenucima, zajedno prolazili kroz sve to. I nekim trenucima je bilo lakše, u nekima je bilo teže, ali moram da priznam da ja lično ne žalim što sam je vratila. I ono što je ona recimo meni rekla, da, što je meni rekla, to je, ali ja ne želim da izađem iz škole, da ih zaboravim, ja želim da ih se sećam. Tu su oni i dalje, to su ti hodnici da smo se mi viđali. I onda ta razlika između nas koji se 5 sati svađamo i njih koji pronalaze svetlo i lepotu, užasu, grozoti što su oni preživjeli mali. Znači, to je 7. i 8. razred, oni su u suštini prošli kao i 5. najgore negde. I kako se oni ponašaju i kako se mi ponašamo na tim sednicama, to je recimo meni potpuno... Žeko treba učiti o dece, definitivno. Šta vi mislite o ovom? Ali malo mi je drago što sad raste ta generacija, moram da priznam. Šta vi mislite, izvinjam se, o ovom prevremenom raspustu, ako tako mogu da ga nazovem? Mislim, kako bi rekao, ja sam na početku rekao, prvi put kad su me pitali išta za to, znači ja sam rekao, trebalo bi odrediti ili jednu ili drugu varijantu. Po mom ličnom nekom malom mišljenju ljudskom, deca koja su iz tog odeljenja i deca koja su bila neposredno u toj smeni, po meni su trebala završe tad godinu, pa baš ga briga i za razlomak i za ne znam nija šta. Ta priča, deca će se druže u školi, žali Bože ako se deca druže samo u školi. Mislim, ja stvarno, mislim, žali Bože, ali dobro.
U svakom slučaju, eto, desilo se to da na kraju nemamo pojma i da na kraju sad niko ne ide u školu ili će da ide, ili će da ide u boravak, zato što nemaju boravak, radi, a ne znam šta, a može, a ako neko baš hoće da popravlja ocenu, on će popravlja ocenu. To važi i za srednje škole, mislim. Nadam se, ja ne znam, još uvek meni ćerka ide u 14. Ne, i za srednje škole isto važi, to je tek tragedija. Ne, šestog se raspuštili, ne znamo, ali nije ovde stvar u ocenama. Izvinjavam se da pojasnim, ako ljudi ne znaju, znači to je poslednja sad informacija, verovatno će biti još 12 do ponedeljka, ali poslednja informacija je da deca, znači šestog, moraju da znaju kakve su ocene, nastavnik će im reći to je tvoja ocena, a ti bi mogo ako želiš i onda ako neko želi, znači jeste, ili da tražiš veću ocenu i onda, znači, negde će tražiti pisano, negde usmeno da se izjasni roditelj, a dete, ako je punoletno, može i dete, tako da to je to, mislim, dete, čovjek. Pazite, to je sad i stvar organizacije u okviru porodice i svega. Samo još da objasnim, naša deca iz Ribnikara, oni se stvarno druže u školi, odnosno u tom krugu. Oni su ili u poslastičarnici, ili palačinkarnici, ili u dvorištu. To im je krug, Manjež, Tašmajdan. Ali to im je kraj, oni se druže i u kraju. Oni mogu da se druže i u parkiću, mogu se druže i na basketu. Ali su stajali dok je škola bila zatvorena, oni su stali na ulazu. Jasno mi je, nego samo hoću, pa zato što su morali da račiste sa tim nekim svojim bolom, nažalost, ja se plašim da će taj bol tek da ih udari malo kasnije. Tako, evo, moram vas pitati, pominje se naravno pedagoški kolegijum i sva stručna veća osnovne škole Vladislav Ribnikar, oni su poslali zapravo svoje saopštenje svim medijima. Oni su se naravno osvrnuli na naše kolege i apelovali da se vrlo revnosno postavimo u ovoj situaciji kada izveštavamo svem ovome, ali i pominje se naravno sada šta će se zapravo dešavati u Ribnikaru. Da li je ova informacija da će zapravo i sada škola je ustanovila, ukoliko se ne varam, nagrade iz različitih oblasti u buduće će nositi imena tragično nastradale dece i da zapravo su oni rekli da na taj način žele da se njihovi drugari i naravno njihovi profesori na taj način uvek sećaju žrtava. I sada moram vas pitati, pomenuli smo ovaj memorialni centar, da li zapravo sada, u kom pravcu moramo ići? Hoće li roditelji insistirati dalje na samom prostoru škole, jer smo imali informaciju da je naravno renoviranje iz grada, ukoliko se ne varam, naloženo po hitnom postupku, gde se tu mimoilazimo i šta će se zapravo dalje dešavati kada govorimo o samoj školi, posle, ako i uopšte možemo govoriti sada u tom trenutku? Pa, nekako smo se trudili da razvijemo ipak neki stepen tolerancije, da iako različito mislimo, nađemo neko rešenje gde će svi biti, pogotovo roditelji žrtava i tih odelenja koje su najviše pogođeni, da u stvari oni budu, tako da kažem, glavni koji će učestvovati u tom kako taj memorialni centar da izgleda, zbog toga što i od njih... To je i sugestija negde, ukoliko se ne varam. Tako je, njih 9 porodica u stvari, plus još po ovih ostalih koji su pogođeni slično, ni oni nemaju isto mišljenje. Na kratko je to vreme, još niko nije došao baš sasvim verovatno sebi, ali da jednostavno oni budu ti koji će imati, a neće odlučiti, ali će imati značajnu ulogu kako oni sve to vide i šta bi njima bilo, ne mogu da kažem dovoljno dobro, ali eto, da pristanu na nešto od toga. Mi možemo samo da pružimo podršku ostali roditelji što i radimo, ali to je negde cilj i polako leže to da se da nađemo neki mir i neko smirenje u svemu tome, da prestanemo da se svađamo ko što smo stvarno radili na početku. Jasno. Miljana, moram vas pitati u vezi sa ovim norveškim stručnicima koji nam sada pomažu. Oni imaju taj slučaj Breivik od pre 11, evo puni 12 godina, gde su oni imali situaciju, Ognjen je pominjao, izglasavanje, memorialni centar koji se desio na 10-godišnjicu, ako se ne varam, i tako dalje. Oni su kamp gde se desio masakr otvorili tek nakon 4 godine, a pre toga su čak i pričali o tom momentu podizanja spomenika na mestu zločina u vidu 77 stubova, pa su, dakle, kao što je Željko rekao, izglasali protiv te odluke, jer ih to sve podsjeća i vrlo im je ta svakodnevno podsjećanje na taj masakr uticao na njihovu depresiju, dakle, i onda su tek nakon 4 godine ponovo otvorili kamp gde se to dešavalo. Znate šta, kad se svaka tragedija desi, kad se svede na individualni nivo, kad neko nekom strada, tim roditeljima je zauvek
život uništen. Na žalost ili na radost, čovek je, život je pantarej, jel tako, teče i mora da ide dalje. Vi morate da obavljate, da ulazite u rutine, da imate neke tehničke mogućnosti. Međutim, u ovakvim situacijama, da ne postoji neka vrsta kažnjivosti, vi ne zaboravljate da je Breivik punoletan i kažnjen u zatvoru, ovo je uradilo malo dete. Mora da postoji društvena odgovornost i društvo mora zauvek da obeleži, da se seća ove stvari, kao što je u Šumaricama, kao što je ovo je veliko, veliko stradanje u našoj zemlji. Ne u našoj zemlji, nego svuda na svetu. I sad zamislite, vi kad gledate iz perspektive roditelja kome se to desilo, vama je to, o tome niko ni ne govori i nažalost to je tako i to se neće promeniti. Ali iz perspektive svih nas i budućih generacija mora da postoji neki znak, neka opomena, jer neki mnogi ljudi će smatrati da se olako prešlo preko toga. Ja vam pričam o tome da smo mi posle 7 dana tu decu pustili u školu, a onda dolazimo u ovu situaciju što Mina kaže. A gde ćemo mi decu, gde će deca da idu u školu, ko će da čuva tu decu? Upravo ono što stručnjaci iz Norveške pominju da su sada, ja ću navesti, ukoliko se ne varam, ekskluzivni intervju je dat samo Tanjugu i RTS-u i jedan od stručnjaka rekao je da osvrnuši se zapravo na tragediju koja se dogodila u Norveškoj, da su oni zapravo planirali da jednu godinu prate ponašanje nacije, što se na kraju ispostavilo kao veoma kratak period i da su se zapravo ti ljudi koji su tada imali 12 godina, da su se nakon 10 godina pojavile brojne traume, uzimaju u obzir da sada, ako uzmemo u obzir decu koja su preživjela ovu traumu, uzmemo u obzir 10 godina, oni će u tih 10 godina završiti srednju školu, završiti fakultet, desit će se neke brojne turbulentne stvari u njihovim životima i kažu da je to veliki problem da se nakon određenog perioda te traume vraćaju. Moram negde, kako sumiramo kraju ovu temu, da vas pitam da li je zapravo apostrofiranje ovih norveških stručnjaka da moramo razviti detaljnu strategiju kada govorimo o psihostručnoj pomoći koja je neophodna, da li je to najvažnije u ovom trenutku za neki period koji nam tek dolazi, a da bi zapravo ove ostale stvari, memorialni centar i to nekako bile sekundarne stvari o kojima treba da brinemo. Da li je zapravo Srbiji, odnosno ljudima u Srbiji, konkretno i u slučaju roditeljima, ali pre svega i toj deci potrebna ta vrsta pomoći, koliko da li postoji neki vremenski rok, koliko moramo to pratiti? Da, vremenski rok, evo upravo ste rekli to kao njihovo iskustvo, nije to samo njihovo i američko i svako drugo iskustvo je, a i naše lično, kad doživimo neku tragediju, znači ličnu, porodičnu, znači nama treba nekoliko godina, nekad 15 godina da nam to nekako dođe do mozga, mislim. Mislim da je suština u priči ovo, da se poštuje čovek, da se poštuje drugo ljudsko biće. Kako ćemo do toga da dođemo? Ja pretpostavljam da sigurno ne možemo doći nekom represijom, nego nekom prevencijom ili ne znam čime, valjda, trebalo bi, nemam pojma. S druge strane, znači to psihološki rad u zajednici, mentalna higijena, ovo ono, to isto nekog ima smisla, ali mislim da nam je svima odgovor dao otac male Sofije, mislim, njegova rečenica da se pogledamo u oči, ja mislim da je to... pa to je najteže i to je ovo što i vi pričate, roditelji se tamo svađaju na savetu roditelja, a deca se zagrle pa plaču ili se vesele zajedno. E, to je poenta priča. Znači, pogledamo se u oči, vidimo drugo ljudsko biće kao, ajde da kažemo, ekskluzivno drugo ljudsko biće, jer drugo ne postoji takvo. Volimo jedni druge kao valjda što volimo sebe, ako neću da uradim meni neko da nešto uradi, onda neću ni ja nekom drugom i to je, ja mislim, sasvim dovoljno. Igor Jović je kod nas, evo, samo da kažem, rekao je da treba. Zapravo je rekao, ja bih sve saslušao, apsolutno. I decu i roditelje bih saslušao i treba ih saslušati sve od reda do reda. I samo kad ste, izvinjam se, kad ste pomenuli Igora Jurića, ja želim da kažem da Igor Jurić je imao i svoju ličnu tragediju i tako dalje, a suština njegovog delovanja je da on želi da radi sa decom potencijalnim nasilnicima. I on sad ove kuće koje osniva, sticajem okolnosti smo pričali o tome, on i ja nešto, znači te kuće koje osniva, on osniva za tu decu, decu u riziku, decu kod koje se pretpostavlja da postoji mogućnost da nešto bude, pa će s njima super da radi da oni nekako to prevaziću. Sjajna preventiva. To je zivno. Izvinite, Mina, izvolite. Ja sam samo htjela da kažem da često kažemo vreme, razlikujemo vreme da stane. Vreme mora da stane, ali mora i da se nastavi. Mora da stane u smislu da ovo ne zaboravimo. Ali ne da ne zaboravimo da nam to ostane nešto oko čega ćemo se svađati, da li je memorialni centar žuti ili zeleni ili šta god da bude odlučeno, nije ni važno.
a mora da se nastavi da nešto promenimo. Pod jedan, da promenimo sebe, pod dva, da razmišljamo o tome da ponekad odemo, kad već odemo kod svih ostalih lekara pa da vidimo i da li smo skroz u redu i da razvojimo ta, da to nije sramota što si otišao, popričao. Stigmatizovali smo previše to, da. Ali i sa treće strane da popravimo sistem tamo gde fali, jer sa druge strane jesu sad Norvežani došli, hvala im, ništa ja sa te strane nemam ništa loša, ali bilo je potrebno da se neko snađe prvih 30 dana. Te hvala svima onima našima koji su došli, jer jeste kad nam neko umre mi patimo 15 godina, ali prvih 7 dana to pohvalili su inače kolege u Srbiji. Prvi 40 dana mi nismo znali gde udaramo, mi smo malte ne u pidžamama šetali oko one škole. Nama je ta trebala pomoći, nisu došli nego Norvežani, nego kolege koje su nam pomogli neizmer. Moramo ih pohvaliti, apropo toga, naravno, kolege iz Norveške su rekli kako zapravo naš stručan kadar bio tu i da zapravo u tim najtežim trenutcima su bili tu. Društvo psihologa Srbije je odmah odreagovalo. Jesi, ma svi su i privatno su došli. Znate šta, mi možemo da napravimo atmosferu neke relaksije. Ne mora to da bude odlazak klasičan kod lekara. Vi sada u ovim situacijama se rade grupne terapije, socioterapije, tako je. I onda vi imate drugačiji pristup tome, ne kao vi odete, zakažete s vama nešto jedinim nije u redu, nego prosto da se iznese istina, kako se da se malo više o tome govori i da neke zvanične institucije, onaj ko rukovodi krizom, mora tačno da zna šta radi i da kaže i da se taj sluša. Ali zato i kaže. Zato mu treba stručiti. Ali naši ne treba norveški. Zato i kažem da je nama... I kad oni odu, vi nam ostajete. Ali moja čerka nije htjela da ide pravo šta ja ima da pričam sa nekim nepoznatim tamo. Ali kad je otišla taj prvi put, ta žena je relaksirala i videli su da im je korisno. I onda su došli ponovo. Zato ju upotrebljavaju sadnju, recimo, to ljudi su ismevali to, ali sa roditeljima, ovo sad i što se deca raspuštaju, možda treba, deci je potrebno organizovano kvalitetno vreme. Znači, da imaju neku aktivnost, da sarađujemo svi. Mi moramo svi da počnemo da sarađujemo. Evo, deca su smislila da osmaci skupili su sami novac za bele balone na kojima će napisati poruke i puštati ih. Onda sam se ja setila da vrlo često u filmovima, pošto ja nisam iz vaše struke, ali da pišeš pismo ili da nešto da bi otpustio. A eto, oni su i sami došli do toga da naprave balone i da puste. Najlepše vam hvala. Hvala.